Ćao, ja sam Marta, vi gledate još jedan tematski IDJ Mesh. Prošle nedelje smo u drugoj sezoni IDJ Showa imali medley epizodu, a u ovoj nedelji smo nastavili kandidate da guramo dalje van zone komfora i imali collab epizodu. Oni su zaista sjajno pokazali svoj talenat i uspeli čak i ovom izazovu koji smo im dali. Epizoda je naravno imala ogromnu gledanost i još jedno smo oborili rekorde kada je ovako takmičenje u pitanju. Prošle nedelje su koučevi imali priliku da daju bodove našim takmičarima, tako da smo na osnovu glasova Relje, Nataše i Darka dobili i prvu preliminarnu listu. Mada se ove nedelje nakon glasanja ta lista malo promenila. Ali nemojte da brinete jer uspeh vašeg kandidata dosta zavisi od vas, tako da očekujemo da se što više uključite na svim streaming platformama kao i na društvenim mrežama. Glasajte, šerujte, lajkujte i borite se za svog favorita. Veliku zvezdu ne čini samo vrhunski vokal, već i interakcija sa publikom, ali i sa drugim izvođačima. Zato su u ovoj collab epizodi naši takmičari pokazali sve što znaju i vreme je da vidimo šta se sve to dešavalo u ovoj poslednjoj epizodi. Valentina i Zona ove nedelje su sve oduševile kada su se prve pojavile na velikom stejdžu, a odabrale su pesmu od prošlogodišnje takmičarke Amne i Nikolije pod nazivom Aurora. Komentari žiri odmah su usledili, Nataša je prokomentarisala kako su imale fantastičnu energiju i videlo se da su zaista radile na ovom nastupu. Relja je dodao kako su uzele hrabar zalogaj, ali da su sve to fantastično uradile, a sva tri kouča složila su se da su zaista bile na visini za datka. Šta nam dalje pripremaju, ostaje da vidimo, s obzirom da su zaista pokazala neverovatan talenat, a mi smo sigurni da će one posle ovoga sa ovakvom energijom postati i sjajne prijateljice. Drugi duet na velikom stejdžu imali su Leila i Aleksa, a sve su iznenadili sa odabirom pesme s obzirom da su se odlučili za pesmu Ko to tamo koju pevaju Heni i Breskvica. Komentari žirija bili su pozitivni. Darko je čak prokomentarisao kako je Leila ovo izvela bolje od originala. Relja doda kako je nastup bio sjajan, ali da je očekivao da malo više žive tu pesmu do kraja. A Nataša je prokomentarisala kako se naježila kada Aleksa zapevao, a tek kad je Leila pustila glas, to je sasvim dotuko. Njih dvoje su definitivno bili sjajan par i dobitna kombinacija, tako da jedva čekamo da vidimo šta će se dešavati u nedeljama koje dolaze. Treći duet imale su Sanja i Sara, a ovoga puta odabrale su veliki hit od Hurricanea pod nazivom Kontroverzne. Obe su veoma vredno radile za ovaj nastup, kako sa vokal coachem, tako i na scenskom pokretu, a definitivno su pokazale kako mogu da iznesu svaki muzički žanr i da se sjajno nalaze kada su zajedno u kombinaciji. Nakon njihovog nastupa, Relja je odmah prokomentarisao kako je Sanja došla veoma bolesna i da je to velika stvar što je izdržala ovaj nastup i pojavila se, dok su drugi koučevi prokomentarisali kako je tako vešto odglumila da joj je dobro, da se njena bolest nije ni primećivala. Relja je dodao kako im je bilo malo neprijatno dok su izgovorila određene delove teksta i da im je teško da budu besne i izgasirane, što je celu publiku zasmejalo. Nataša je rekla kako je uživala u njihovom nastupu i da su njih dve mlade devojke koje uživaju u životu, a da se to na sceni i osetilo. Kosta i Edi izabrali su pesmu Ona koje nema, koju u originalu izvode Dado Polumenta i Jenna Lončarević. Koučevima se veoma dopao njihov nastup, a na samom početku komentari su bili kako je Kosta ipak malo više za pop muziku, dok Ediju ovaj žanr leži sjajno. Pohvalili su njegove trilere i to kako se snašao u ovoj pesmi, a Kosta je od Nataše dobio jedan komentar kako je on perfekcionista, pa ga to dosta koči na sceni u potrebi da sve bude savršeno. Ipak, dobili su samo reči hvale i to da su zaista sjajna kombinacija na sceni. Relja je rekao kako se vidi da vole scenu, a Nataša je prokomentarisala kako Edi ima vrlo prepoznatljiv vokal, što je preko potrebno da bi bio velika zvezda.
Barbara i Gia su na oduševljenje i iznenađenje mnogih ovoga puta izabrala pesmu od Jelene Karleuše i Milice Pavlović Mašala. Izašla su totalno iz svoje zone komfora, a Barbara je čak na ovom nastupu imala i kratku suknju, tako da se vidi da su Natašine reči na nju imale efekta. Ipak, nakon njihovog nastupa, mišljenje je bilo podeljeno. Darko je prokomentarisao kako mu se nastup jako dopada i da je sjajno što je Barbara izašla iz svoje zone komfora i odlučila se baš za ovakvu pesmu. Nataša je rekla kako joj se takođe nastup dopao, ali Relja je prokomentarisao poslednji i rekao kako mu se nastup uopšte nije svideo. Na samom početku rekao je kako su njih dve zaboravljale koreografiju i pokušavale vidno da se prisete teksta, a onda je došao red da kaže svoje mišljenje o Barbarinom delu nastupa. Rekao je kako smatra da u ovom takmičenju važe ista pravila za sve, a da je Barbara jedina od kandidata koja je odbila vokal kouča i kako to nije u redu s obzirom da i velike zvezde moraju da rade sa vokal coachem i nadograđuju svoj talent. Rekao je kako smatra da je na ovom nastupu Gia ispaštala s obzirom da je Barbara donosila neke čudne odluke, kako se on izrazio, ali ipak na kraju Barbara je prihvatila njegove kritike i rekla kako će se truditi da u nastavku takmičenja bude bolji takmičar, ali i osoba. Neki od coacheva se nisu složili, Darko je rekao kako ne deli mišljenje sa Reljom, a Nataša je kratko prokomentarisala kako je stav bez pokrića bez obrazlog. Tako da vidjet ćemo šta će se dešavati u sljedećim epizodama, ali mi se nadamo da će svi takmičari usvojiti dobronamerne savete naših koučeva. O njihovom odnosu se dosta spekuliše već nekoliko dana, a ovaj zajednički nastup dodao malo ulja na vatru i naterao nas da još više mislimo da između njih dvoje možda ima nešto više od prijateljstva. U pitanju su Đana i Toma, koji su ovoga puta odabrali pesmu Pola sunca, koju u originalu izvode Marija Šerifović i Matija Cvek. Nakon njihovog bajkovitog i prelepog nastupa, svi su zaista bili oduševljeni, a dosta govori i ovacija od publike koju su dobili. Koučevi su odmah prokomentarisali kako ovako treba da izgleda jedan scenski nastup, a Nataša je skroz zbunila naše kandidate kada ih je pitala da li su se njih dvoje zaljubili. Oni su malo oćutali na sceni, pa dali svoj odgovor koji je negativan, ali mi dalje mislimo da tu možda ima nešto više od prijateljstva. Njihov nastup je zaista bio neverovatan, jedan je od najgledanijih na društvenim mrežama i mnogi su ih šerovali, a mi dalje čekamo da vidimo šta njih dvoje pripremaju, s obzirom da izgleda su trenutno njih dvoje ozbiljni favoriti. Na kraju epizode, na osnovu glasanja naših koučeva, mesta su se malo promenila i preliminarna lista izgleda drugačije. Na prvom mestu i dalje Đana, na drugom mestu našao se Toma, a treće mesto ove nedelje zauzela je Valentina. Vi ste tu da ovo promenite i glasate za svog favorita, tako da obavezno se angažujte na društvenim mrežama i streaming platformama kako bi gurali svog omiljenog kandidata. To bi bilo to, mi se vidimo i sljedeće nedelje, do tada ostanite uz iDJ TV i pišite nam u komentarima koji je od nastupa bio vaš omiljeni. Ćao!